Hvala i Milice, čestitam na finalu prve kategorije, hvala. Veliki uspeh. Znam da ste, imam tamo 1000 slika, vas dve u kolima, u raznim gradovima i tako, družite se i znam da ste super drugarice. Da. Recite mi, kakav mi je utisak da igrate jedna protiv druge u finalu ovako prve kategorije? Pa ja sam od uvijek želela da igram sa njom finale, ali normalno na terenu niti se lažemo, nema tu mislim. Mi drugarice smo, poštujemo se naravno i bilo mi baš drago da igram s njom u finalu. To je bila moja želja od početka, od kako sam je upoznala. Ti Milice? Pa i meni je drago što smo igrali finale. Na početku, kad smo počeli da igram turnire, nikako nismo igrale zajedno. Da najđete jedno na drugo. Da, na Tipsarevići smo igrale jedno prvo kolo i sad finale. Aha, ali igrate ovako sparinge? Da. Pa da, često. E, dobro, znači znate jedno drugo. Da. I još samo kratko, jel imate sad neki plan šta ćete raditi posle ovog finala? Imamo. Aha, jel to sve da se otkriva ili? Sme. Aha, dobro. Čija ideja? Pa zajednička ideja. Da. Pa ja sam htela, pošto nema snega, htela sam da se slikamo, da nacrtamo veliko srce, da legnemo u njega, da se zagrlimo i da iznad napišemo finale. Nešto ko Novak. Ali, da, ali pošto nema snega, mislit ćemo nešto. Da. Hvala, srećno i da bude još puno ovih finala. Hvala.